gledamo avion iznad nas. Meni ovo izgleda kao neki kustručan film, ne mogu da verujem. Da leti avion koji će sada ubiti nekoga. Ali čekaj bre, Čedo, zašto je u Rudnoj Glavi Vučić najavio vakcinisanje? Pa... Zašto da ne najavi u Rudnoj Glavi? Zašto? A da je najavio u... Paklu. Da smo mi to da